Može slobodno malo, ja. Neću. Direktno možeš. Ajde. Sad upred, ajde. To je taj. Znači kad vidiš. Da. Onda krećeš jedno. Čekaj ti ništa. Kao pretvaram kickbox u peći. Sad veći. Pretvaram kickbox u peći. Da? Ajde, odi u to. Viš kako nije isti kola. Sada se vrti. To? I sad to je taj. Sad tu mogu. A to mi niče. Čekaj, a kako? Ajde sad ću koju su tamo sve. Može slobodno malo, ja. Hoće ideti. Horizontalno ovako, onda naprijed. Horizontalno ovako, ajde. Horizontalno ovako. Znači, horizontalno ovako, uzeti. Ajde. Čekaj. Horizontalno tamo. Znači, horizontalno tamo. I sad udara, ali kreneš njelo. Njelo tamo. Znači, horizontalno tamo i sad tu. Tako. Je dobro, sad kreće. To? To je gledaj, to bude. Moraš čekati. To? Sada. Bum. Ajde. Znači, još napad. Čekaj. To i bum. Ne, nešto drugo je. Kako? Recimo burak. To? Može i to i ovo i napad. To ide se do kraja, onda nešto drugo. To? I sad budem. Nema to. Ima kaj čekam. Ja, ti da ćeš. A sad ti da jebiš. Ajde. Ne znam, kaj. Nismo radili ovo. Odi sad tijelom kako da praviš. Ajde. Ajde, tu. Tu ga ćeš. To će malo Može. Malo što ti imaš. Ajde. Neći tu. Ne, no sad. Ajde, jedno to drugo. Ajde. Ajde ti. To? Jedno to drugo. Znači moram cijeti drugo. To? I sad. Ajde, sam tu. Ajde, jedno to drugo. Drugo je. Nešto drugo. Prvo, kad ti napraviš, izbacim se na težu, ajde. Ne, tu, moraš mi tu gledati. Ajde, prvo ti izbacim. Da. I onda ga napravi. Znači, prvo ti izbacim. I onda tamo,